I pozdrav bando milenijalaca, danas pred nama jedna totalno luda epizoda. Palo mi je na pamet da mogu da je uradim kada sam video koliko mi je viška postera ostalo kada sam oblepljivao i ovaj studio i onaj prethodni. Danas za vas spremam jednu jako lepu poslasticu, a to je moja preostala kolekcija Bravo postera i postera, poneki posteri Scream Fana koje ćemo danas zajedno reviewovati i videti šta je sve to ostalo, a da nije bilo na zidu i da niste videli. Ostanite do kraja epizode da vidite o kakvom reviewu je reč. Danas smo u jednoj od opet laboratorijskih epizoda, laboratorijskih uslova kontrole kvaliteta i upoznavanja sa stvarima koje su obeležile naše detinjstvo. Ne bih više dužio nego što moram, preći ćemo odmah na jedan brzi blast of the past kada su u pitanju ovakve stvari. Dakle, pred nama su posteri, odnosno kolekcija postera koju sam ja skupio, nešto sam nabavio za opremanje studija, ali u svakom slučaju posteri su iz Bravoa i posteri koje imam kod sebe, što na zidu. Dosta i velika većina postera koje niste videli iza mene kada su epizode u pitanju nalazi se upravo ovde, tako da ja ne bih više dužio nego bih počeo polako s vama da prelazim tu kolekciju postera, da zajedno vidimo šta je to što je obeležilo naše detinjstvo, naše lepljenje i upropaštavanje zidova, našu svađu s roditeljima kada smo čitave zidove lepili u postere, što iz Bravoa, što iz Hoopera, što iz nekih drugih časopisa. Tako da hajmo na ovo jedno sjajno milenijalsko putovanje. Ovde ima pre svega raznih postera iz raznih era, iz raznih Bravoa, tako da neki su iz 2011. Evo, na primjer, imamo ovaj poster Katy Perry iz 2011. Malo je ovde pocepan, u pitanju je poster iz Bravoa, ili ovako, možda ovako da vam stavim da vam bude lakše da vidite o čemu se radi. Michael Jackson sa druge strane, odnosno World Tour njegov. Dakle, The Legend Lives On, legenda nastavlja da živi. Eto, to je jedan poster iz 2011. godine. Prelazimo na ove naredne postere. Ovaj poster je iz, ćemo da vidimo, da, čuvena braća Kaulic i uvek omraženi Tokyo Hotel. Nikad ih nisam podnosio, mislio sam uvek za ovu legendu da je žensko. I u svakom slučaju, evo, Tokyo Hotel, mega popularni teenage band, svi su sekli vene na njih, devojčice iz svake škole, tako da ne bih dalje dužio. Michael Owen, Cristiano Ronaldo s druge strane, potpuni zaokret. Owen u Newcastle, Ronaldo tada u Portugalu, on čini mi se, ne vidim koja je ovo godina, ali za klince koji ne znaju ili prate kanala, ni ne znaju za ovog čoveka, sram vas bilo. Šalim se, nisam nikad bio fan Michaela Owena, ali bilo bi dobro da znate ko je. Bilo bi dobro, sad, možete i da ne znate. Sljedeći poster, evo ga, besni, nenormalni Marilyn Manson. Dakle, poster, Foto Universal, tek sad vidim ko je radio postere. S ove strane, dakle, ovo je, ne znam ko je ovo, Nicole Scherzinger, okej. Da, dobro, evo Nicole Scherzinger s druge strane. Ne vidim godinu, ne piše. Sad ovo je jedan malo veći poster. I mislim da je ovo Missy Elliott. Čini mi se da jeste, a ako sam pogrešio, nemojte mi zameriti, jeste. U pitanju je Missy Elliott, ogroman je poster, ja ne znam kako da ga otvorim. Da vi vidite sad tu malo, da. Ogroman je poster. Jeste Missy Elliott, ali ne mogu da vam ga dočaram bliže od ovoga i ovde je Usher. Dakle, posterčina što bi rekli, ogroman je giga poster.
ću morati nekako da ga savijem. Uspeo sam da ga savijem, dakle, iz više delova, ogroman je poster. Sljedeći poster koji imamo ovde je Regina, evo je Rihanna. Dakle, isto bravo. I braća US5. Teenage Boy Band. US5. Nisam nikada bio fan, ali bilo ljudi koji su bili fanovi. Tako da za njih ovaj poster predstavlja nešto što za mene ne. U svakom slučaju, da vidimo sljedeći, Fergie, kako god hoćete. Bio sam fan Black Eyed Peasa, bio sam fan Fergie, čuvene lezbijske afere i slično, kada se nije znalo što ova žena zaista radi. Ne znam gde je danas, čitao sam nešto da se povukla, pa se vratila u javni život. Gledao sam neki kratak i dokumentarac o Black Eyed Peasu i evo ga, čuveni razbijač, domestic molester Chris Brown. Ne znam iz koje ovo godine, šta piše tamo, GB foto ne vidim, ali uglavnom Fergie i Chris Brown. Što se toga tiče, opet giga poster, ne znam i da li da vam otvaram, ne znam ni ko je ovo, ovde unutra ima nešto dodatno, ovo je Christian Bale. Ovo je Christian Bale, jeste stvar, nisam ga prepoznao uopšte. S ove strane iza Christian Bale-a je Superman giga poster, ne mogu da ga otvorim, ali dobro je znati, čak ja nisam znao da je Superman s ove strane, pošto nisam otvarao te postere. I jedan od postera još koji nam je ovde ostao je Jessica Alba u giga varijanti. Ovo biste svi volili verovatno nesmešni momci da otvorimo, ovdje ćemo otvoriti samo deo. Dakle, ovdje mi je Jessica Alba, ali samo deo, polovina postera. Tako da za ostatak se pretplatite na membership, šalim se. Ne morate se pretplaćivati na membership, negdje ćemo u nekoj epizodi otvoriti. Naredni poster koji imam ovdje je Hilary Duff. Ko se seća Hilary Duff, da, ovo je mali poster. I Michael Jackson iz neke od njegovih era i vremena, što bi se reklo. Sljedeći poster, znači poster je broj 2. Sljedeći poster je Miley Cyrus. Pogledajte kako je Miley Cyrus ranije izgledala. To je bila potpuno druga Miley Cyrus. Ovo Miley Cyrus još niste vidjeli, vidjeli ste onda. Da je to neka potpuno druga Miley Cyrus. Dobro. Dakle, ovdje imate i Selenu Gomez. Znači, Miley Cyrus s jedne strane, Selena Gomez sa druge strane. Dobro. Ok. Ovdje imate neku preteču AI-a. Ovo je Screen Fun. Evo, zanimljivo. Ovdje je Screen Fun. Dakle, ista je firma. Mogu i da pokažem i ovaj. Ovdje je Darkness 2. Evo, jedan posterčić zanimljiv. I ovo je, čini mi se, Final Fantasy jeste. To je, dakle, poster iz nekog od Screen Funova koje sam uzeo. Tako da, evo, Screen Fun. Može da se potkrade, nije greda što kažem. Sljedeći poster je Dylan Cole Sprouse. Ne znam šta je ovo, ne znam ko su ovi ljudi, iskreno, neka mi neko oprosti ako je neko bio fan ova dva brata od tetke, ručnog devera svekrova, ali ja nisam, niti znam ko su. Iza imamo LeFleur Rihanna. Da, ja čitam LeFleur, bože me sad, Rihanna. Znači, s jedne strane su ova dva brata iz gimnazije, a s druge strane Rihanna. Idemo dalje. Jedan od sljedećih postera je Jonas Brothers. Ova braća su bila popularna. Mislim su imali nešto i na Nickelodeonu, isto nisam bio neki fan. Da. Ovo je obukao kravatu na roze, kravatu na žute pantalone. Svašta se tada dozvoljavalo, tako da možda i nije loše, se uvede neka fashion policija. Pussycat Dolls.
mnogo vas zna ove gospođe, tako da evo vam jedan od postera. Znači, mogli ste imati ili Jonas Brothers ili Pussycat Dolls, znači, verovatno ono je bilo kao da li će biti dečak ili devojčica, pa se zavisi ko je kupio Bravo, nešto im bilo je za svakoga po nešto, tako. Dobro. Da vidimo, samo da savijemo ovo ko svet, nešto neće. Dobro. Sljedeći poster, Enrique Iglesias. Ili ti muž Ane Kurnjikove. To sam skontao pre, davno sam i zaboravio da su ovo dvoje bili zajedno. Tako da, evo, muž Ane Kurnjikove, legenda, ne treba trošiti reči, sve žene bile zaljubljene u njega. I to je to. Šta kaže ovde Jessica Alba? Neverovatno. Muž je Jessica Albu prevario sa nekom sobaricom, tako da što ovi kažu, za sve ima šanse, za sve ima prilike, ali ovo je bilo najveće iznenađenje ikada, u svakom slučaju, ili Enrique Iglesias ili Jessica Alba. Mogli ste da birate u ovom broju Scream fana. Sljedeći poster je Metallica, što bi rekao Miša Tubas, ali ovde je, jel tako, poster Metallice, jedan od, vjerojatno neki Saint Anger album, ili tako nešto asocira na ovo, nemam pojma iz tog perioda, a iza ste imali Ashley Tisdale. Ja sam čuo za ovu ženu, nemojte mi zameriti, ja pola tih pevača pop nisam toliko pratio, čuo, evo, ne znam ko je, ali mogla da služi svrsi na zidu. Evo je neka braća ručnog devera svekra, opet kaže Justin Bieber. Nismo ga ni tada gotivili, sad neko menjam ploču na osnovu ovog ugroženog čoveka, nije mu lako. Justin Bieber, turneja Never Say Never, ili šta je ovo, je film? Šta je ovo? Find Out, ovo je neki, ne znam, film, nemam pojma, nek mi neko kaže šta je. Ovo je Paramore ili Moore, ja ne znam kako ja vama ovo okrećem, da li vi vidite i kako vidite, ali u svakom slučaju ja sebi okrećem pa ćemo da vidimo kako vam ispadne. Za njih sam čuo, ali nisam ih nikad slušao, ako su band uopšte, ali čuo sam za ovo. Još jedan giga poster, već vidimo odavde da je Maroon 5, vidjet ćete samo deo postera, pošto je baš masivan je poster, vrhunski, dakle, ogroman je poster, ovo je samo deo postera. I ovdje imate Daniel Radcliffe iz Harry Pottera je na zadnjoj strani, evo da vam nekako pokažem, znači ovo je bio Maroon 5, a na drugoj strani je Daniel Radcliffe. To je otprilike neki red veličina. Ogromni su ovi giga posteri, ako ih otvorim neću znati da ih vratim, a treba da ih spakujem posle, tako da nemojte mi zameriti. Naredni poster iz Bravoa, čini mi se, je Jennifer Lopez i Avril. Evo je Avril, velika punk pop ikona 2000-ih. I don't want your girlfriend, i evo je ovo na bongosu, Jennifer Lopez. Znači, ovo je giga, znači morate znati da je ovo giga poster. I ovaj poster ja ne mogu da raširim iz dosta razloga. Tako da, Avril s jedne, Jennifer Lopez s druge strane. Sljedeći poster, Black Eyed Peas s jedne, a s druge, Black Eyed Peas s jedne strane, jako je giga. Tako da tu je i Fergie, a ovdje s ove strane Tom Cruise s ove strane. Tom Cruise s ove strane ne mogu da vam pokažem jer je stvarno giga. I imam ovdje giga poster Angelina Jolie, ovo je baš giga, ne mogu da ga isto raširim, probat ću. A sa druge strane ne znam šta je, ne znam ko je. S druge strane je Hayden Christensen, s druge strane je Darth Vader.
Znači, ljudi, s jedne strane Tom Raider, s druge strane Darth Vader. Tako da Angelina Jolie je s ove, a s ove druge strane je Darth Vader, odnosno Hayden Christensen. Sada sa ove distance nepravilno osuđen kao najlošiji izbor, a u stvari jedan od boljih izbora za cast u Star Warsu. To je vreme pokazalo. Neka mi ispravi nekom ako grešim. Tokyo Hotel bećari sa odličnom opremom. Moj gitarista Sava bi odlepio novog Les Paula, njega ovim putem pozdravljam. Ove head palice ako nisu Joyeve, one ludačke, ni ne bih nikad ni koristio, tako da eto, imali su uvijek skupu i dobru opremu. Muzika je bila mid. Bullet for my Valentinovo, to je ekipa Bullet for my Valentine, dakle s jedne strane Tokyo Hotel, s druge strane Bullet for my Valentine, dakle seča vena u najavi. Idemo dalje. Poslednji poster za danas, i da vas više ne davim, što kažu, OC California. Znači, giga poster je isto u pitanju, ne može da stane uopšte na ploču ovde. Dakle, isto je giga poster, a s ove strane Ashanti. Znači, Ashanti. Ali isto giga poster, ne možemo cijelu da je stavimo u kadar, pošto je preko pola stola. Tako da, to bi bilo to za ovu epizodu Milenijalca. Nemam običaj da širim postere na sve strane, videli ste i sami koliko je tu bilo potrebno mesta da se neki posteri rašire, ali u svakom slučaju uspeli smo da malo pretresemo ono što je nekada krasilo zidove naših soba. Ja vam se zahvaljujem što ste gledali i ovu epizodu Milenijalca. Like, share, subscribe na kanal, postanite memberi ako želite. Možete kanal podržati i preko Patreona, link je u opisu kanala. Mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda i do tada pozdrav!